YouTuberi, danas igramo GTA 5, Michael Corleone s vama. Michael Corleone u gradu. Danas ćemo da kupimo neke eksplozive. Uvijek moraš da imaš eksplozive kod sebe. To je jako važno. Smare ova muzika, brate. Znači, prošli put smo kupili udelca, sad idemo da nađemo neke eksplozive da možemo da haramo po gradu. Danas bi mogli da ukrademo F-16 iz vojne baze, to bi mogli da radimo danas. To je bilo vrhunski. Samo moram da nađem negdje, mogu da vidimo da se ošišamo malo. Dobije Michael novu frizuricu. Kad bi moglo onako ko, sad ćemo da imamo, da bude pravi Corleone. O, sine, vidi kako imaš i frizuricu. Šta je bre, ovo ima 3 frizure. Ovo mi se sviđa, pravi Corleone će biti. I evo ga, Michael Corleone. Kako smo sesi. Evo neku bradicu. Mogli bi ovako malo u promenu stavimo bradicu. Sad smo pravi. To mi reci. Dođi vamo. Sad smo mnogo opasni. Mnogo smo opasni. Kupimo eksplozivi da dignemo pola grada u vazduh. Evo ga ovdje naš brat Sejo će da nam proda eksplozive. Samo da vidim kako ćemo. Znaš šta, uzet ćemo malo i ovih granatica. Da, treba nam 20 komada. Ima se, može se. Dobro. Opa. Uzet ćemo malo sine. Uzet ćemo i ovih C4 bombi. I zašto svaki put uzeti? Mogli bi i opa. Treba ćemo mini bacač sigurno. Dobro, to je to. Odlično. To je to. Ništa. Pancir imamo, na sebi imamo. Ništa, idemo da dignemo pola grada u vazduh. Corleone će da izvrši sada opaki posao, samo da izaberamo nekog lepo, ova lepa raskrsnica. Sada zaustavimo saobraćaj. Šta mi sviraš bre, sviram ti ga majci. Dođi vamo, dođi baj, op, ovako si papa. Lepo nas sredio. Evo, ovo nije trebalo da se desi. Ovo ti nije trebalo u životu, družka. Bajce moje, ovo ti nije trebalo u životu. Siguran sam. Opa. Evo. Dobro, youtuberi, već smo napravili haos na raskrsnici i ono što ćemo sad uradimo je da postavimo par bombica, da niko neće ni znati da smo ih postavili. Ako može još jedno, dobro, neću stvari da ih trošim, dovoljno je jedna po kolima. Ovo će da mi se svi ovako napadaju, dobro, nema li se. Pa za početak je dovoljno. Opa, napravili smo haos. Sine, moramo da bežimo. Juri nas murkani nas jure, dođi bajo, dođi vamo. Odlično. Dođi sejce. Hvala. Ušno bolje.
mi ni ne trebaš. Dobro, sad vidimo kako pobegnemo. Pravo dođemo do aerodroma. Opa. Vidiš tako nekako. Opa, sine. Kako nam je fancy ovaj padobran, znači... Ja mislim da će nas svi vidjeti. Šta je ovo ovdje? Već nas jure. Zato ja imam ovo. Zovem svoga Dokata i... Ćao, zdravo. Evo ga, sine, Michael Corleone, evo u gradu. Došli po mene, a? Došli si po mene, hvala ti. Šta? Ovo će mi trebati. Nemoj da si lud toliko. Kako se sad ustanem nikako. Vidiš kako. Ima Michael. Nemoj samo glavu da pukne, dobro je. Za malo pukne glavu čovjek. Za malo da čovjek pukne glavu, pa onda se ne bi probudili 20 godina. A ovo, brate, kakvu muziku slušate, brate, bez videa. Nama treba nešto dum dum dum. Da nas podigne, brate, sad. Što ipak ulazimo u vojnu bazu, brate. Treba to odraditi kako treba. Znači, moramo da se približimo. Ovo, brate, koji sam sad pustio muziku, znači... Nešto... Ovo će ovaj biti dobro. Šta mislite, možemo da pređemo ovu rečicu? Ja mislim, možemo, brate, da damo. To je taj terenac, brate, to je to. I evo nas, pored vojne baze. Vidiš, samo da nađemo način kako da uđemo, a da nas ne vide. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da radimo. Aha, dobro. Pa uši mi, to nam nije trebalo. Sad nam ne mogu ništa, sad smo popili likiće i sad nam ne mogu ništa. Ovo je dobar dan. Dobar dan. Nismo se tako dogovorili, nismo. Nismo se tako dogovorili. Tako se nismo dogovorili. Kako može, kako? Pa ovo je Michael Corleone. Baci malo da se igraju. A to. Znaš kako ću? Znaš kako ćemo? Mi ćemo ovako. O, gde ste, drugari? Gde ste, drugari? Headshot! Gde ste, drugari? Vi mi više nećete smetiti. Ajde, lezite, idite da spavate. Ajde, mislim da je vreme da spavate. Laku noć. Ti neće spavaš, majke. Sad doćiš. Laku noć. Ajde ti da spavaš. Opa. Evo i ti da spavaš. Ne, ti ga i ovaj neće spavati. Što ste bezobrazni danas? Ili hoće? Spava. Dobro. Ovako. Ti ideš na spavanje. A vi ćete da spavate u kvadru. Ovi spavaju na betonu, a vi ćete na kvadru. Ovi spavaju, pa njima bolje, brate, ovi što spavaju u kolima udobnije, brate. Beton hladan, brate, znači to je katastrofa. Neće slušati ništa, vidi. Ćao. Teška artiljerija, a? Pa nema baš tako, brate, nisu se tako dogovorili. Nismo se tako dogovorili. Nećeš ti da odiš u seju, brate moj. Brate moj, ti ćeš u seju da odiš. Što sam sve digu u vazduhu, brate. Jao, sine. Pa
pogledajte ovo. Svi su otišli na spavanje. Dobro. Opa. Kako me je nabio. Na točkiću. Opa. To, samo sve dok mi pomožete to do jaja. Da vidimo šta ovdje ima. Opa. Sine, ništa zanimljivo. Evo. Uzit ćemo jedan autić. Pa da, nema sve otključeno ovdje. Kad su oni mislili da će neko da im uleti u pazu, idem po kralju, onda je niko ništa ostali otključeni ljudi, automobili, sve. To se tako radi. Dobro, da vidimo. Jedan F-16. Vidi ove aviončić. Tonik ide ovo ću ubrate. Evo ga. Dobrodošli. Hvala. I lepo zradiš. Bilo mi je zadovoljstvo, dečki, ali imam pametnije posla. Doviđenja. Opa, noć je. Sine. Dobro, preživet ćemo valjda. S ovom zvetom. Da, ovi danas niste trebali da krenete na put. Jer vam dolazi bajica u posjetu. Jao, pa blago malo ćemo da šetamo. Mislim da smo malo brži od njih. Ali kad im dolaziš s leđa. Nego, šta, mogli bi mi da pređemo na raketicu, no? Lock and load, fire! Ode! Ušli smo avion, ali ja ne znam. Sine. Vidite ovo, youtuberi, kako je to umetnost. Samo sad u nas ne pukne.